Moj amandman tiče se povećanja sredstava na budžetski fond za unapređenje energetske efikasnosti Republike Srbije i to sa povećanjem od predviđenih 180 miliona na 500 miliona. Često se kaže da budžetski novac nema boju, ali ipak postoji nekakav budžetski novac koji i te kako može da se vidi po boji i novac iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost ima boju štednje. Pretpostavljam da ćemo za nekoliko meseci, najviše 6, imati ovde i rebalans budžeta i molim ministra da ovaj amandman ima na umu, pošto je energetska efikasnost koliko evropska obaveza, toliko i neophodnost kod nas, s obzirom na stanje u energetskoj efikasnosti, u korišćenju energije i u nedostatku novih izvora energije. Ministarstvo energetike, razvoja i zaštite životne sredine je ustanovilo ovaj budžetski fond zakonom i, nažalost, isto tako zakonom je ukinulo Fond za zaštitu životne sredine. A s obzirom da sam rekla da novac ima boju ponekad, moje pitanje za ministra finansija Lazara Krstića – šta se dešava sa zelenim novcem, sa novcem koji je na osnovu Zakona o zaštiti životne sredine po načelu zagađivač plaća predstavio obavezu za sve one koji zagađuju životnu sredinu da uplaćuju u budžet? Dok je bilo fonda, jasno se videlo gde je taj novac. Sada znam da je na 4 pozicije ono što treba da se isplati po ugovorima koji su skupljeni dok je fonda bilo, ali kao što zanemarujemo da nam treba dovoljno novca u budžetskom fondu za energetsku efikasnost, tako smo zabrinuti zbog nemanja odgovora na pitanje kako će se odlučivati o trošenju zelenog novca, jer načelo zagađivač plaća ostaje na snazi tokom 2014. godine. Jako je važno da znamo tačno kolika je vrednost novca koja se na zakonom propisan način prikuplja, ali još je važnije da znamo kako se svaki dinar tog novca troši. Hvala vam.